Dobrodošli, dobri moji ljudi na 144 Tarot kanal. Sve vas mnogo pozdravljam, nadam se da ste mi dobro i zdravo. Želim vam da to i ostanete. Evo mene ponovo sa još jednim izaberi kartu Tarot čitanjem i bez obzira na to što su ova čitanja podeljena po grupama, neće uvek rezonovati sa svima, pa ukoliko ne pronađete odgovore u ovom tumačenju, možete da naručite svoje lično čitanje tako što ćete mi pisati na Viber, Whatsapp, broj telefona se nalazi na ekranu, a u opisu videa se nalazi link do moje Ko-fi stranice preko koje možete direktno online naručiti svoje tarot tumačenje. Hajde da krenemo sa današnjom temom. Ona se tiče poruka, odnosno šansi i prilika koje ne bi trebalo da propustite, a koje se pojavljuju uskoro u narednom periodu. Hajde da vidimo kada, kakve su to šanse i prilike. 3 grupe karata, 3 kristala. Za grupu broj 1 izabrala sam ovaj dek i Cobalt Aura kristal. Ovo će biti grupa broj 2 i Cherry Stone. I grupa broj 3 Citrin. Daću vam malo vremena da se intuitivno odlučite za svoju grupu. Krećemo sa čitanjem karata. Pozdrav za grupu broj 1. Šta je to što ne biste nikako smeli da propustite? Šta Ovo je prilika da se pokažete. Da, prilika da se pokažete, da pokažete koliko ste otporni, koliko ste uporni, koliko ste ozbiljni u nečemu. Možda je konkurencija u poslu jaka ili predstoji neki razgovor, možda ste u stresu zbog tog razgovora, ali vidim da imate priliku sada da se negde istaknete i da pokažete svoje veštine, da se ponovo vratite u formu, da podsjetite ljude na to ko ste i šta ste, na svoje saradnike, na nekoga od koga možda dolazi neka poslovna prilika. Vidim da ostavljate utisak, znači postoji šansa i prilika da ostavite negde utisak, ako se dobro i pripremite i kažem da pokažete zapravo svoje veštine, da negde zablisate. Mislim da svakako nećete propustiti ovu priliku i nemojte da vas uopšte pokoleba to što možda sledi neki, da kažem, intervju ili i što je konkurencija tu jača. Vi ćete se svakako istaći. Vidim da imate potencijala i ne bi trebalo da se povlačite. Da. Pribrano, inteligentno, da, vi ovde imate i znanje i iskustvo, stiže ta neka moralna i emocionalna podrška ako vam je to potrebno, možda razgovor sa nekim bliskim. Vidim da imate i tu možda i na tom razgovoru, iako je to nekakav intervju, vidim da ćete imati podršku, da imate sagovornika, da imate nekoga ko apsolutno razume vaš senzibilitet, ko se možda ne zadržava na toj nekoj, da kažem, spoljašnjoj slici, jednostavno neko ko se isto kao i vi udubljuje u materiju, neko ko sluša, neko ko obraća pažnju na detalje i vidim da negde ti detalji možda vas ovde izdvajaju i neko će to baš onako, da kažem, prepoznati. Tako da sad postoji neka životna prilika za grupu broj 1 da preuzme ovde kontrolu nad svojim profesionalnim životom i a možda imate šansu da konačno razrešite neki odnos, da se konačno sa nekim dogovorite, da konačno rešite problem, sukob, konflikt. Vidim da se osjećate nekako dobro, da osjećate da ste u potpunoj kontroli, da vodite tu priču, sigurni ste u sebe, vidim da sigurno nastupate, samouvereno. Da, imate priliku da popravite nešto, imate priliku da nešto ponovo počnete, ali ovoga puta će to ići onako kako vi želite, ići u željenom pravcu, u pravcu koji vi zacrtate.
prilika da izađete negde, ako dobijete poziv na druženje, da izađete negde sa prijateljima ili sa poslovnim vašim saradnicima, vidim da to ne bi trebalo nikako da odbijete, jer tu leži fantastična poslovna prilika ili neka prilika da upoznate možda svoju srodnu dušu ili da se sretnete sa nekim od ranije, sa nekim sa kim ste možda u sukobu i da konačno definišete i taj odnos i da rešite konflikt, kao što sam rekla ranije. Dakle, nemojte da vas drži neka ljutnja ili to što ste ranije imali nekakvo loše iskustvo i razočaranje. Vidim da se stvari nekako postavljaju, odnosno vi postavljate ovde stvari onako kako želite, vi vodite ovu priču. Znači od trenutka kada možda imate neki otpor prema tom razgovoru, imate ili neki strah, osjećate nervozu, anksioznost, međutim nemojte da vas to, kao što sam rekla, obeshrabri, jer možete da propustite neku zaista životnu šansu. Vi svakako dolazite do izražaja i kada je reč o poslovnim prilikama, kada je reč o ljubavnim odnosima, vidim da se osjećate sigurno, da znate šta želite, da jasno to dajete do znanja, da vidim da možda i ako osjećate tremu pre tog razgovora, ako osjećate neku nervozu, da će to nestati onog trenutka kad krene razgovor. Profesionalno ili privatno. Dakle, zaista šansa da sebi odredite ovde poslovnu sudbinu, da, ali sudbinu nekog odnosa, da, fantastične prilike su tu. Bez obzira na to što ste u nekoga, kažem, ili izgubili poverenje, vidim da je poverenje ovde ključno, da nekome više ne verujete, da ne verujete možda ni u te, da kažem, neke poslovne prilike ili promene, međutim menja se to, jer kažem, taj izlazak ili to nešto što vama stvara lično neki stres, onako, kažem, neku anksioznost, malo kao da imate tremu, to bi trebalo da prevaziđete, jer vas čeka zaista nešto fantastično i mogućnost da nešto konačno promenite ili da ostvarite svoje ciljeve. Kažem, povezat ćete se sa nekim ljudima, povezat ćete se sa nekim ko ovde ima neku poslovnu ponudu za vas ili neko rešenje za vas, ili će to biti neko ko će uticati na vaš ljubavni život u najboljem mogućem smislu. Ali imate i rešenje nekog konflikta. Da, nikako ne odbijete poziv prijatelja ili nekakvu preporuku. Nemojte da ne odgovorite na poruku zato što ste sumnjičavi, zato što, da, jer ovoga puta imate neku ili fantastičnu preporuku ili neko konektovanje, odnosno da, to neko posredovanje i vidim da se brzo razvija neka situacija i da vidite ka nekoj svojoj stabilnosti, ovo je neki značajniji progres u kontekstu posla, u kontekstu ljubavnog odnosa. Sa nekim pronalazite i kompromisno rešenje. Vidim da jasno izražavate ovdje svoje stavove i svoje ideje i svoje mišljenje i jasno komunicirate. Žena ovdje definitivno donosi promene. Sa njom imate značajan susret i razgovor. Da, onog trenutka. Ili ako odgovorite na njenu poruku pozitivno, ako se sa njom sretnete, ako pristanete na neku njenu ponudu ili na razgovor, očekujte i više nego pozitivne promene. Očekujte više nego pozitivne promene. Ona na neki način ovdje posreduje.
to je pravi kontakt, maj, možda je ta žena rođena u maju, možda za 5 dana, 5 nedelja, dešava se, da, za 5 dana, 5 nedelja imate ovaj razgovor, poziv, i to grupa, a možda i u maju, samo u odnosu na sad, na ovaj moment kada gledamo video, to maj je onako sledeće godine, za 1 godinu dana, nešto više od godinu dana, ali kažem, ako je maj blizu, ako ulazite u maj, onog trenutka kada gledate ovaj video, ako je maj za jedno 5 nedelja, onda je to to, onda je to vaša poruka, grupa broj 1. Ja vam želim mnogo sreće. Pozdrav za grupu broj 2. Hajde da vidimo grupa broj 2, šta ne bi trebalo da propustite? Nikako. Koja prilika vam ide u susret? Grupa broj 2, da vidimo. Vama ako smeta ovo mešanje karata, vi možete svakako da ubrzate video. Da vidimo. Grupa 2. Vidim da ide prilika da nešto završite što ste otpočeli davno. Dakle, ovo je neka vaša želja, profesionalna ili privatna, možda je to neki odnos koji ste započeli pa ste prekinuli, vidim taj susret ponovni, vidim da nekako spuštate gardu u odnosu na nekoga iz vaše prošlosti, neko želi rekonekciju, neko želi ponovno s vama da se sretne, da porazgovara o nečemu, da li je to emotivni partner, da je to prijatelj, da li je to neko sa kim ste bili bliski, ali ste izgubili međuvremenu kontakt. Ovdje imamo i poslovnu šansu u smislu da, kažem, nešto dovršite ili da pokrenete nešto što ste od uvek želeli, ali ste u međuvremenu, ne znam, išli nekim drugim putem, morali ste da radite nešto drugo, da prosto da se prilagođavate i da, sada imate šansu zapravo životnu da nešto što volite da radite konačno i realizujete. Ali vidim da imate toliko nekakvih pokušaja, ideja i kao da sad kada stigne ova prilika, kao da ćete pomisliti da i to neće biti to, da nema ništa od toga, međutim nemojte da razmišljate tako, nemojte da odustajete jer to je, rekla bih, sigurna prilika. To je sad šansa da nešto, da realizujete ono što ste od uvek želeli. I nemojte svoj dar da krijete, nemojte da se povlačite. Vidim da ste vrlo kreativni i daroviti. Imate šansu sada da smirite neku situaciju, da otpočnete novo poglavlje životno, ali onako vidim da ulazite u jedan miran period. Svakako šestica mačeva znači ulazak zapravo tu plovidbu mirnim vodama, jer izlazite iz nekog turbulentnog perioda. Da li je emotivni ovde život, odnosno da li je neka ljubavna veza bila malo turbulentna, da li se niste osjećali, možda se niste osjećali sigurno u tom odnosu ili, eto, kažem, bilo je nekakvih težih prilagođavanja. Imate sada priliku da uskladite taj odnos nekako, da se dogovorite. Ali vidim da obe strane jednako ovde učestvuju. Znači, imamo tu idealnu razmenu i reciprocitet. Drugo, ovo je možda i doslovno neki poklon koji dobijate. Dakle, prilika, šansa, poklon neki, i mislim da to ne bi trebalo da odbijete. Znači, neko vam nešto poklanja.
imate šansu stvarno da realizujete nešto što vas lično pokreće iznutra, što volite, kao što sam rekla, da radite i nešto za što imate dara. Jer ovo je neviđena neka kreativna energija koja je malo sputana. Ja vidim strast, vidim vatru, vidim da se nekako obnavljaju strasti, ali kao da jedan odnos sad prelazi u tu neku zreliju fazu ili sazreva jednostavno odnos. Nema više nekih sumnji, nema strahova, vidim da se borite možda s tim svojim emocijama, kao da niste znali kako da ih iskontrolišete. Sada vidim tu kao neutralisanje tog nekog temperamenta i vidim jedan mir i sklad. Oko nečega se dogovarate sa svojom voljenom osobom i vidim da ćete zbog toga biti ushićeni, jer kažem, imate šansu da smirite situaciju i da se vi smirite u tom odnosu. A sa druge strane, kažem, ako je posao u pitanju, neka poslovna šansa, imate šansu sada da se upustite u neki projekat poslovni koji vama donosi mir i stabilnost dugoročno i konačno vidite taj cilj pred sobom. Konačno možete da realizujete nešto iz prošlosti, kažem, nešto što ste odavno sebi ili zacrtali ili imali neku briljantnu ideju, neku želju da to sprovedete u delo. Da, vidim veliko emocionalno zadovoljstvo i to vam donosi emocionalno zadovoljstvo. Neko vam nudi ljubav na dlanu, neko se zljubio, možda ne bi trebalo propustiti tu osobu u vašem okruženju ili da se pomirite sa nekim. Vidim stabilnost, vidim da ćete biti nekako na sigurnom, vidim poverenje da jača, ali vidim da vam se i vraća vera u nešto, kao eto, kada je reč o poslu, o vašem poslu, o vašem nekom zanatu, o tome u čemu ste vi zaista fantastični. Vidim da to neko prepoznaje, da dobijete ovde zasluženo mesto i zasluženu poziciju, da će se konačno isplatiti sve ovo, mislim, neki dugogodišnji trud i rad ili učenje, vidim da se sad to isplaćuje, jer imate konačno neki odgovor, imate možda neki feedback pozitivan ili neko odobrenje da nešto pokrenete svoje. Vidim da ste u ovome fantastični, vidim da vi vodite ovu priču, kažem, možda je to neki vaš hobi, ali svakako vam to donosi mir i spokoj i to dugoročno. I eto, slobodu da se u nečemu vi lično realizujete. Ovo je odgovor neki. Možda i zvaničan, to ne vidite se, proveravajte poštu, proveravajte e-mail, ovo će stići brzo. To je pozitivan odgovor. Vidim, ovo je usidrenje, to je konačno faza gde se vi osjećate zadovoljno, sigurno, spokojno, nema više, i official, ovo je zvanično. Zvanično vam je nešto omogućeno, zvanično vam je nešto odobreno, poziv, mislim, možda ćete ići negde na put, da, ova šansa i prilika zaista, mislim, da se sa nekim možda i sretnete, da prihvatite nečiji poziv ili da negde neku saradnju, mislim, to je nešto, to su neke vaše ideje koje će se, eto, realizovati. Vidim da imate u glavi možda neku ideju i projekat i sada je vreme, sada je pravo vreme za to. Mislim da se to realizuje. Ali onako kako vi želite i evo ga taj jackpot. Znači ovo će vam se dugoročno isplatiti. Dugoročno ćete moći nešto da planirate. Mislim da veza prelazi u jedan ozbiljniju fazu, to sam već rekla. Možda se dogovarate oko, ne znam, zajedničkog života, potomstva, svakako možda nekog zajedničkog posla, pravite zajedničke planove za budućnost.
sada se to otvara, mislim, sada možete da planirate dugoročno, a kada je reč o vašem nekom ličnom projektu, vidim da ono što vas je bunilo, ono što vas je brinulo, da to više neće biti uopšte briga. Možda strepite zbog nekog odgovora, zbog neke odluke, ali vidim da će, pasite, ovo će se vama isplatiti. Šta god, mislim, na čemu god da radite. Mislim da dugo isto radite na nečemu, ali vreme je da se to konačno realizuje i sada je pravo vreme. Da vidimo kada, ajde, neku vremensku odrednicu, ali mislim da ovaj vaš plan, ovaj vaš projekat će zaživeti, grupa 2, i evo tu su promene. Mislim da se konačno negde pozicionirate ili ne znam, utemeljujete, to je negde vaše neko radno mesto, to je vaš posao koji se lepo negde realizuje i dugoročno vam to donosi stabilnost i uspeh. Ovdje imamo Rich Girl, znači to je svakako isplata onoga, to je procvat vaš. Ali i karta ozbiljne jedne finansijske slike, februar mesec, ovo može biti prilika neka koja dolazi za 2 dana, 2 nedelje, ali konkretno u februaru, dakle, možda je februar blizu, mislim ako gledate video u tom periodu, a ja vam želim mnogo sreće. Grupa broj 2, ovo je bilo čitanje za vas. Pozdrav za grupu broj 3, da vidimo koju priliku ne bi trebalo da propustite nikako. Šta vam ide u susret, grupa 3? Ja ovdje vidim neki razgovor, neko vam ide, ovdje vam neko ide u susret. Ovo se dešava blizu vaše kuće, blizu vašeg radnog mesta. Ovo je neko iz vaše kuće, možda iz vaše porodice. Neko ima neku ideju. Mislim da to ne bi trebalo da ignorišete. Neko ima šansu sada životno. Mislim, da li ste to vi, da li je to neko vama blizak, ali vidim da, konkretno i trudnoća. Ovdje se stvari ubrzavaju. Sad imamo malo ovdje ponovljenu energiju iz prve grupe, pa ako ste se dvoumili, poslušajte grupu broj 1. Da, grupa broj 3. Vidim da kao da imate isto otpor prema nekom ili nečemu, međutim, ili prema promenama. Možda postoji šansa da se negde preselite, možda postoji šansa da otpočnete svoj biznis, možda postoji šansa da se ostvarite u ulozi roditelja i tako da kažem, prenesete tu svoju vezu na viši nivo i kao da imate neki možda ili strah ili mali onako otpor ili odlažete to ili se premišljate, međutim, vidim da se ovdje stvari ubrzavaju. Sad i uprkos tom vašem možda u nekom odlaganju i čekanju, jer vidim da čekate da se neke stvari možda srede, neće se ovdje ništa samo od sebe srediti, vidim da vi ulažete neki ili napor ili jednostavno ovo je neka vaša inicijativa, ovo je vaša ideja, to je vaš neki poziv, to je kao da inicirate neki razgovor. Za to isto ne bi trebalo da propustite šansu, da inicirate možda vi neki razgovor i da se nekome javite ili da odgovorite uskoro, znači da ne čekate da prođe trenutak. Jer i tu je isto konkurencija jaka i moguće da ćete onda, ako propustite sad ovu šansu, ne znači da neće biti ništa od toga, znači da ćete morati da čekate još toliko ili možda i duže. Tako da je ovo sad pravi trenutak da nešto pokrenete, da se u nečemu vi realizujete i to će onako vama dugoročno da donese uspeh. Bar profesionalni, a i u nekim, da kažem, ličnim vašim planovima i odnosima. Da vidimo. Vi imate isto neku fantastičnu ideju. Da, ovo je prilika da vam nešto pripadne, da se nešto isplati,
da se nešto realizuje, da upoznate srodnu dušu, da možda je to neko blizak vašim članovima porodice ili u vašem komšiluku, vidim da je neko blizu vaše kuće, znači kao da izbegavate možda tu osobu ili razgovor sa tom osobom, to je ključna osoba sad, može biti vaš budući partner ili može biti vaš saradnik, neko ko može da vam se nađe tu kada je reč o vašim poslovnim prilikama. Imamo neku važnu konekciju, ali vidim vašu inicijativu. Da, vi imate isto strah od nekog neuspeha, ali to je više iracionalni strah. Ovo je nešto što će vama doneti pre svega finansijsku stabilnost. Grupa broj 3 svojim genijalnim idejama, svojom hrabrošću, svojom prodornošću rešava neku situaciju. Vidim da vam se to isplaćuje obilato, da ćete imati neki fantastičan odgovor, da potpisujete neki papir, znači ovo je prilika da sada potpišete to što je potrebno i da preokrenete ovde situaciju. Vidim da se kod vas preokreće situacija, da se završava neki period u kome ste, eto, ne znam, bili, možda ste radili za drugoga, a sad krećete da radite za sebe ili ste, ne znam, živeli pod kirijom, pa ovo je samostalno, znači bukvalno grupa 3 kao da će sebi priuštiti možda i svoju nekretninu, nešto svoje, vidim veliku promenu u tom smislu. Ili je ovo neki vaš posao, ili je ovo neka ozbiljna pozicija, možda siguran posao, stalan posao, dugoročno neko utemeljenje. Da, imamo novi ciklus. Pazite koliko je pentakla ovde. Vama se neke ideje definitivno isplaćuju. Znači nemojte budete stidljivi kada je reč o vašim idejama. One će se implementirati. Vidim. Da, jer ako sad ovo pokrenete nešto, vama imate pozitivan odgovor. Imate nekog saradnika, imate osobu koja sa vama ovde skače u tu vatru, koja hvata korak sa vama i vidim da se brzo nešto realizuje. Da, ostavit ću ovu kartu ovde. Imate neki novi početak, definitivno grupa 3. I ovdje vidim popularnost, vidim da dolaze rode, definitivno imate dete u najavi, znači ovo je trudnoća u najavi. Sigurno za neke. Nemojte da budete neraspoloženi, nemojte da budete negativni, potrebno je zadržite optimizam, jaku volju. Vidim neku strastvenu vezu. Ako ste skeptični u odnosu na nekoga i na odnos sa nekim, ako mislite da je to nešto neozbiljno, ne. Ovo je jaka intelektualna, pre svega, konekcija. Ako se s nekim poznajete preko posla, ako radite sa nekim i mislite da to neće funkcionisati, to će profunkcionisati, vidim porodičan život, odnosno vidim odnos kakav vi želite. I vidim promenu u postojećem odnosu, definitivno se nešto utemeljuje u tom vašem odnosu i vidim progres i ekspanziju. Ali, kažem, potrebno je da vi ovde ili odgovorite pozitivno na neku ponudu ili jednostavno da inicirate nešto, da budete hrabri, odlučni, pozitivan odgovor, pismo, wow. To su vaši strahovi, kažem, iracionalni. Samo da prevaziđete neki strah i pogledajte. Nešto što dugo čekate strpljivo dolazi, konačno, ali prevazilazite strah i tu neku barijeru, početno. U finalnoj ste nekoj fazi, ovo je sad završna faza. Možda imamo selidbu kod grupe 3, mogućnost selidbe. Kažem, idete u nešto vaše, jun mesec, možda ste započeli nešto u junu ove godine, jer mi sad ovaj video gledamo u julu, možda je to bilo prošlog meseca, pa kažem, u odnosu na to kada gledate video, moguće da ste prošlog meseca započeli neku komunikaciju i sada nemojte nemojte da odugovlačite ili nemojte da ne odgovarate ili da ne inicirate dalje tu komunikaciju, jer je važno, to mislim da se sada reši i odluči. Imate pozitivan odgovor svakako,
Kaže, možda ste nešto započeli u junu, ali i u roku od 6 dana do 6 nedelja najkasnije kod vas se realizuje nešto fantastično i vi idete dalje. Mislim, ovo je neka promjena. Mislim da idete u neki možda veći prostor ili imate više novca na raspolaganju, ovo su veća primanja, ovo su bolji uslovi rada, ali nešto što vas neviđeno raduje. Grupa broj 3, ovo je bilo čitanje za vas i ja vam želim mnogo sreće.